Pornografija se danas uglavnom smatra nečim normalnim, bezazlenim, pa čak i prirodnim. Kada se vodi javna diskusija na temu pornografije, ona se obično ograničava kontekstom slobode. Pa ako ste vi protivnik pornografije, vi ste onda protivnik slobode. Zato ćemo u ovom videu da objasnimo pun spektar posledica koje ostavlja korišćenje pornografije i ne toliko časne ciljeve sa kojima je stvorena. 2002. godine izraelska vojska ušla je u Ramalu. Prva stvar koju su osvojili kada su ušli u Ramalu bila je televizijska stanica, što je normalno i očekivano. Nakon toga proglasili su policijski čas, postavili snajpere na vrhove svih zgrada i koga god bi videli na ulici, pucali bi istog momenta. Prema tome, civili su bili prinuđeni da ostanu u svojim kućama i da gledaju televiziju. A šta mislite, šta su emitovali na toj televiziji koju su upravo osvojili? Možda propagandu? Dezinformacije o stanju na terenu? Ne. Izraelci su emitovali pornografiju. Recite šta hoćete o Izraelcima, ali ti ljudi veoma dobro znaju šta rade. Zašto baš pornografija? Probajte u toku seksualnog odnosa da pomnožite dva broja. Teško je, zar ne? Razlog je taj što seksualno uzbuđenje stavlja vašu logiku u drugi plan i vas navode životinjski instinkti, vaše strasti, a ne logika. Ovo je ista stvar koja se tada desila u Ramali. Građani Ramale na taj način bili su zaokupljeni pornografijom dok su Izraelci osvajali njihov grad. Ovo su, međutim, samo inicijalni efekti izloženosti pornografiji ili seksualno sugestivnim sadržajima. Međutim, ukoliko vi pornografiju kombinujete sa masturbacijom, napravit ćete još mnogo gori problem u svojoj glavi. Zašto? Prilikom orgazma vaše telo izlučuje neverovatne količine hormona sreće. Znači, to je jedno neverovatno srećno stanje koje osetite u momentu i onda brzo opadne. U čemu je problem sa ovim? Kada vi dođete do orgazma, koristeći određeni sadržaj, vi zapravo učite svoj da asocira seksualno uzbuđenje sa tim sadržajem, da asocira seksualno uzbuđenje sa zvucima i slikama radije nego sa dodirom, sa samim činom radije nego sa emotivnom povezanošću, što na kraju dovodi do stvaranja iskrivljene slike o seksu i intimnosti. Međutim, ovo čak nije ni kraj svega. Ako slučajno u tom sadržaju koji gledate postoji neka vrsta fetiša, vi možete podsvesno da usvojite taj fetiš. I za vas je to istraživanje svoje seksualnosti, a u stvari je ispiranje mozga. Sve ovo što smo pomenuli, međutim, ne mora da bude toliko strašno ako to radimo izuzetno retko. Međutim, ako krenete redovnije da masturbirate na pornografiju, desit će se velike promene u vašem umu. Pored efekata koje smo pomenuli, koji će se dići na nenormalno velik nivo, i jake psihološke zavisnosti koju će vam to stvoriti, to će i da promeni vašu ličnost. Kako se ovo dešava? Pa recimo, kada krenete da masturbirate, obično su u pitanju neki normalni sadržaj. Znači, normalan straight sex. Ok. Nakon nekog vremena, ako masturbirate previše često, bilo kakav seks neće više biti dovoljan da vas zadovolji. Odjednom vi imate neke dodatne prohteve. Sada vam recimo trebaju grupnjaci.
pa nakon nekog vremena prestane i to da vas zadovoljava. Pa onda tražite neki drugi fetiš, pa neki treći, pa neki četvrti, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, dok ne dođete u situaciju da masturbirate na nešto što vam ne bi palo na pamet pre nekoliko godina. I zajedno sa tim stvarima na koje vi masturbirate, vaš mentalni sklop se menja. Ukoliko, recimo, masturbirate na BDSM pornografiju u kojoj je muškarac potčinjen ženi, vi odjednom primećujete kako počinjete da se ophodite prema ženama na taj način. Vi ste tako navikli, gledajući pornografiju. Vašom seksualnom zavisnošću, vaš je iz korena izmenjen. Što nas dovodi do jednog zanimljivog pitanja. Šta ako bi neko preuzeo kontrolu nad celokupnom pornografijom i samim tim kontrolu nad vašim umom? Upoznajte kompaniju po imenu MindGeek. Mnogi ljudi po internetu su pokušavali da otkriju koja je zapravo vlasnička struktura ove kompanije i nije im uspelo do dan danas. Čime se MindGeek zapravo bavi? Većina ljudi, kada čuje njihovo ime, koje bi se najlakše prevelo kao haker za umove, pomislila bi da se bave nekom proizvodnjom antipsihotika ili tako nekih lekova koji utiču na um. Ali ne. Ova kompanija je vlasnik velike većine pornografskih sajtova na internetu. Svi oni besplatni tjubovi zapravo su vlasništvo te kompanije. Kompanija uopšte ne zarađuje dovoljno novca da bi opravdala svoje postojanje, tako da je pravo pitanje zašto ona uopšte postoji. Po svoj prilici, kompanija, čim može toliko dobro da se sakrije, jeste pod vlasništvom globalističke elite. I na koji način ona funkcioniše? U zavisnosti od vaše zemlje, oni imaju određene planove, pokušavaju da izmene mentalitet naroda na određeni način. Kako MindGeek zapravo propagira? Neće vam pustiti neki video koji vi niste želeli da pustite. Ne, to bi bilo previše očigledno. Ali u vašim preporukama, recimo, stajaće neki klipovi koji u sebi, u jednom barem delu, imaju fetiš koji MindGeek pokušava da propagira. Pogledajte samo primer Nemačke. Pre ove migrantske krize propagirala se takozvana interracial cuckold pornografija. To su pornići u kojima belac sedi i gleda dok mu neki čovek druge rase spava sa ženom. Na ovaj način oni su pokušali da urade dve stvari. Kao prvo, da stvore prihvatanje ljudi drugih rasa kako bi Nemci bili što spremniji da puste veliki broj istih u svoju državu, a kao drugo, hteli su da stvore taj neki osjećaj mržnje prema samom sebi, mazohizma, ekstremnog mazohizma, kako bi oni pristali na to da uvedu milione ljudi sa Bliskog istoka u svoju zemlju. Koliko je uspelo, pogledajte rezultate danas. Iz svega navedenog, da se zaključiti da je pornografija jedna veoma opasna stvar. Međutim, pitanje koje se sada postavlja je šta vi da radite ukoliko ste postali od nje zavisni? Odgovor je veoma jednostavan, ali neće vam se svideti. Apstinencija. Ukoliko uspete da izgurate bar 3 meseca potpune apstinencije i od masturbacije i od seksa, vaš mozak, vaši seksualni prohtevi vratit će se na neki nivo normale i vi ćete moći ponovo da ih povezujete na onaj način na koji vama odgovara. A ja vam iskreno preporučujem da tom prilikom ne koristite pornografiju.